Vi uvek imate, kad ste novi, čak recimo kad ja dođem u neku kliniku, bez obzira privatna, državna, to više nije bitno, prvi pogled može da vam kaže mnogo. Sve. Ali kad uđete u problematiku, kad počnete da radite u takvom, onda vidite puno manjkavosti. Prema tome, to je... Mi to pacijenti ne vidimo. Tako je. Što se bolje maskirate prema pacijentu, vi ste bolji. Mislim, kao... Ali ako je velika gužva, onda znači da je on... Apsolutno. Pazite, ima poverenje. Kod državnog zdravstva je osnovni problem su održavanje opreme u ispravnom stanju. Mislim, to je osnovni problem i to niko neće da reši, neće da, ili ne može, ne znam o čemu se to radi, uglavnom održavanje opreme. Nije problem nabaviti opremu, jeste problem, ali nije toliki koliko održava. To kod nas ne ide nikako. Znači, pre ćete nabaviti avion nov, nego zameniti zbog neke najprostije stvari. Najprostije koje uopšte ne mora da bude skupa. Znate kako, nikada, makar ja iz svog ličnog ugla nekog, i dok sam radio u državnom radiju i sada ovde, nemam neku platu, ali i tamo sam radio i sada radim istom energijom. U kojoj meri sad su povećane plate lekarima i ja smatram da zarade treba da budu veće, jer je vaš posao takav. Videli smo u kliničkom centru kakav vam je posao. U kojoj meri i te zarade utiču na raspoloženje, odnosno neraspoloženje? Pa, u priličnoj meri. U priličnoj meri, pogotovo kod ljudi koji, da kažem, izgaraju u poslu, a onda dobiju... Bravo. Neku platu koja je recimo u egalu sa, kako bi rekao ste, manje dobrim doktorima ili doktorima koji šteluju. To je uravnilovka. Jednaki stomac. Apsolutno, da. Onda je to problem. Onda je to problem i onda nema osmeha, je li, bar prva tri dana. Sve je u osmehu.